Tokom ovih prethodnih dana bili smo u neposrednom kontaktu sa svima onima koji učestvuju u proizvodnji i prometu mleka. Dakle, sa svim proizvođačima mleka i sa svim mlekarama koje prerađuju to mleko i stavljaju ga u promet. I dobili smo od njih zahtev i inicijativu da promenimo pravilnik o maksimalnom dozvoljenim količinama ostataka sredstava za zaštitu bilja u hrani i hrani za životinje, tako da se ponovo utvrdi da je maksimalna dozvoljena vrednost aflatoksina M1 u mleku 0,5 mikrograma po kilogramu. Radi se o pravilniku, o pravilniku koji donosi Ministarstvo poljoprivrede, Čekao sam da danas podnesem izveštaj o stanju bezbednosti hrane na današnjoj vladi, gde sam dobio praktičnu podršku za ove mere, tako da će Ministarstvo poljoprivrede već danas doneti taj pravilnik, on je pripremljen i bit će, koliko ja misli, dano objavljivanja, to će biti već eventualno ovih dana.